Crowdown je meni rekao da sam nešto i govno. Možda potvrdiš. Šta me briga šta ti je on rekao, brate? To dodati se tamo na lolu i onda se nađete u parkiću nekom i onda se ispeglate onako. Uoćite za gušu, za vratove pa se gađate blatom, pa ne znam. Ima još disciplina, barate ruku, možete bacite kamena s ramena onako. Nazad, nađite neku disciplinu pa rešite ko je bolji, ko je veći jebač. A ne da se svađate na momčetu. Ne znam, možete trčite, skačete u dalj, da, šta još može se raditi, da se penjete u stožinu, ako zabode se, ono, u banderu neku nađete i onda ko se prvi popne. Ima raznih disciplina junačkih, da vidite ko je bolji.